Ovdje započinjemo novi vlog. Pa čekaj, kako se ja to sad vidim? Ajde ti meni sad objasni. Pa nema veze, vidiš se. Novi vlog, malo ispravi. Aha, ovako. Vidak je počeo da radi, zato smo malo neaktivni. Ajmo da, da. Moraš s ove strane. Zato smo malo neaktivni na društvenim mrežama, tako da ćemo se truditi što više. Vidio da snimu jednom danu. Da. Danas je subota. Mi danas bukvalno želimo cijel dan da smo zajedno, da nemamo toliko obaveza, ali potrudit ćemo se da snimimo neki video. Možda odemo do tvrđave pa kao snimimo to, ali da, Marina me smara, snimam jogu, ja neću snimam yoga challenge, ona to baš insistira. Zato što jako puno vas je tražilo da snimimo yoga challenge, zato što mislim da može biti smiješan video jer nas dvoje apsolutno nismo, kako se to kaže, rastegljivi. I apsolutno nijedan da kažem taj, kako se to kaže. To nećemo moći da napravimo. Pozu? Pozu, da. Što? Zato što smo samotani. Misliš ti? Ja, posebno. I zato bi to da kao snimimo, jer mislim da će biti jako zanimljivo, inače. Inače, Marina. TV. Kao prvo. Kao drugo, Marina, kao što možete vidjeti, se raspričala u videu, što je jedna veoma dobra stvar, iz razloga što više nije, kako se to kaže, više nije stidljiva. Ako se sjećate, Marina pre bila je sva kao... I kao, ja nešto pričam, ona kao... Ako pogledate... Opa, super. Ako pogledate prvi vlog, znači onaj prvi vlog, to je nedeljni vlog i možete vidjeti koliko Marina... Nije pričala. Nije pričala, da bi više bila onako čutljiva i to. Uglavnom, danas šta smo radili, ustali smo. Marina ustala jedno sat vremena pre mene. Sat i po vremena. Popila kafu, kupala sam se i sve to. I onda sam njega budila. Onda smo ustali, ja sam doručkovao, to jest snimali smo live na TikToku dok smo doručkovali, vjerojatno ste neki od vas i gledali to, tako da nismo se posjećali na live, baš pet. Prvi put. I tako da sada ćemo da vidimo da li ćemo ići prošetamo. Vidjek si inače šišao i uči i prelep je. Da vidimo da li ćemo prožetati, šta ćemo raditi, planiramo posle, eto to što vidjek rekao, možda do tvrđave ili do grada da odemo. Fuck. Ali vidjet ćemo i to jer stvarno ne znamo šta da radimo jer se jako slabo smo se vidjeli prošle nedelje, što je nama, bar meni, jako teško. Stresno. Jako sam teško to podnela jer godinu i po dana mi smo bili po ceo dan zajedno i sada kad je on krenuo da radim, jako smo se slabo vidjeli, kretao je u pola jedan popodne od kuće, dolazi u 11 uveče, bukvalno smo dva sata bili zajedno. I Marina zaspe. Ja dođem i Marina zaspe. I jedva smo čekali subotu i nedelju samo da budemo zajedno i molim Boga da mi što sporije vrijeme prođe danas, jer mi je toliko fali ovih dana da to nije normalno, ja sam svaki dan plakala. Jer ja bukvalno ne mogu bez njega i meni to jako teško pada jer sam jako razmažena. Da, dobro je ko prizna pola mu se prašta, tako da, eto. Inače, ja sad kad ovako gledam, moja kosa izgleda kao pečurka. Pogled. Mene jako nervira što, mene jako mrzi da spremam toliko kosu, iako ti sad ću vraći kako sam ja ovako onako. Ne volim da sam kući našminkana, da mi je kosa sređena. A njemu je kosa sređena non stop. Mi kad god se snimamo, on je kao sređen, a ja raspad sistema, bukvalno. Sada možda budemo ili išli da šetamo ili ćemo gledati seriju. Dobrodošli u Vidakov život. Kako Marina Kije? Evo nekada je tako prvi put Kije imam pravno, ja. Ali ovo sad Kije nije da je za šta je tu bilo, inače tako ne Kije. Tako da uglavnom ili ćemo ići da prošetamo ili ćemo gledati seriju, gledamo seriju Billions ili ti milijarde. Prejaka serija, radi se o liku koji steka pare. Ali je malo spora serija. Dobra je serija. Dobra je serija, dobra je priča, dobra je radnja, ali onako malo spora serija i nekako ništa, vi smo na nekoj 67. epizodi, ništa se još nije konkretno desilo. Kako nije, jel su mu ponudili oni ugovor, sad će nastati sranje. Sada tek hoće, ali posle 6 epizode, ono za 6 epizode se nije... Ali zar nije glupo prvo ili drugo epizode odjednom da se njemu nešto dešava?
Pa ovo mi je sporo. Ja ne volim spore radnje. Mi smo različiti. Ah, to smo ponovili milion puta i ponovit ćemo još 10 miliona puta. Da, uglavnom bilo bi bolje kad bi palili svetlo. Tako da, da, nismo danas nigde bili, otićemo sutra, Marinković sam je bio malo u bolovima, malo sam je masirao stomak. Mi u svakom vlogu pričamo kako sam ja u bolovima, pomisli se ljudi. I danas apsolutno ništa nismo radili, čak nismo ništa ni gledali. Krenuli smo, gledamo Lara Croft, prekinuli smo posle 10 minuta, onda smo uključili 365 dana film koji smo prekinuli posle 15 minuta. Nema me gledati tako. I bukvalno ništa nismo ni gledali, ništa nismo... Ne, napravili smo ručak. Ručali smo danas i... Ruč... Smo prekinuli posle 15 minuta. Tako da, eto, odam, mi let's go da snimamo TikTok-o, vidjet ćemo se malo kasnije ili sutra. Tako da... Drugi dan je vloga, danas je nedelja. Mi smo, aj vuda. E, pošto svi hoće, aj molim te, snimi ga. Svi tražite. Mi smo uzeli pre 20 minuta, pola sata, popili kafu. Istuširali se. I sad... Ko su istuširali? Ti lažeš, bre. Aj ne, aj to ne govoriš. I sad pre ručka idemo malo da ga prošetamo. I tako, planiramo danas možda da odemo do grada, da se vide kvidi sa drugom, da on i ja prošetamo, s obzirom da je lepo vreme. I... Da, to je kao nekako to. Daj smiri se, šta ti je to? Vidi, ljubavi, šta je to? Tako da, eto, to je bilo nekako to od današnjeg dana. Možda snimimo danas neki video, juče smo snimili Q&A koji izlazi danas. Da. Tako da... Eto. Inače, s obzirom da je danas, to jest da je januar, kraj januara, toliko je napolju lepo. Mi izlačimo pobednika za sve. Januar, hladno je. Napolju je toliko lepo. Mi smo bukvalno samo u duksevima. Dan je fenomenalan. Nedelja, ovo je jedna od rijetkih nedelja da je tako lepa i jako nam prija da šetamo. Inače, jedna anegdota, isto svaki put kad sam ja radio, na primjer, četvrtkom sam pre uvijek radio drugu smenu i uvijek je bilo jako lepo vrijeme. Kad radim prvu, uvijek je loše vrijeme. Da, uvijek. Znači, vidi kad radi, kad sam ja ono sama kod kuće, posebno kad smo živjeli sami ili nije bitno, kad god radi, vrijeme je prelepo, a kad on ne radi, vrijeme je katastrofa. Tako da danas je toliko lijepo i meni jako prija da šetam i sigurno ćemo otići do grada. Tako da baš sam onako raspoložena danas. Neprocenjivi momenti su mi kad smo nas dvoje zajedno, kad smo raspoloženi i kad radimo te banalne stvari, na primjer šetnja, ležanje u krevetu, gledanje filmova, serija. Te najobičnije stvari, ako sam ja bukvalno raspad sistema trenutno, jako mi prija ovo, jako mi je lijepo i... I meni je jako lijepo. Voli najviše momente gdje je ona srećna i gdje nije nervozna. A to je redko. Tako i da. Meni su samo potrebni ovakvi dani, lepi dani, nas dvoje i ja sam bukvalno raspoložena, ne treba mi ništa više. Tako da jedva čekam, dođemo kući da ručamo, odmah se spremimo i odmah idemo u grad. I tako. I ovdje, oni koji su iz Futoga znaju Vok, to je kao plaža neka. Toliko ima ljudi trenutno, da ovo nije normalno. Če sedemo ovdje pa da ga pustimo u ovaj... Ali nije zatvoreno. I toliko ljudi sa djecom došlo, jako je lijepo, stvarno, predivno. Marina kada vodi vlog, to kao što sam jučer rekao, baš ne čeki on od nje. Marina postaje youtuberka bez videka.
I čao, evo upravo smo krenuli do grada i kiša pada, naravno, jer... Jer smo mi negdje htjeli da odemo. Da, zato što mi smo trebali pre sat vremena da krenemo. Ali Vidak je kriv. Jel Vidak kriv? Mi smo trebali da izvučemo pobednika za giveaway i mi smo izvukli, pa ja sam jedva našao sajt na kojem mogu da izvučem za šugavi giveaway. I onda smo izvukli pogrešnog dobitnika koji je negde iz Pećine. Ako me razumete, mislim, ne želim da budem bezobrazan, ali... Devojka je pitala da sam ja stvarno dobila giveaway, jel to besplatno? Zato što je to neko dijete bilo, jer mi nismo proverili pre toga, pre nego što smo objavili, onda smo morali da izvlačimo novu dobitnicu. I to nam je stvarno oduzelo jedno pola sata vremena i sad smo krenuli i kiša pada, jako sitna, tako da ne znamo gde ćemo ići, možda na kraju sednemo na kafu negde, možda ne znam šta, jer ako krene ono jača kiša ne možemo na tvrđavu. Vidak je još krenuo u prsluku, ja sam njemu rekla, ajde, molim te, ponesi jaknu. Mama Marina. I onda je on meni rekao, ti kontrolišeš moj život, ja rekao, mislim, idi u kratkim rukavima, što mene tiče, ali napolju nije toplo. To zvuči pogrešno, brate. Nisam tako rekao. Rekao si mi da sam control freak, to znači da ja tebe kontroliš. Pa. Napolju ni malo nije toplo i ja apsolutno ne znam gde mi idemo. Marina koja je vlogerka, a napolju nije uopšte toplo. I meni se sad toliko spava i sad me glava boli, jako mi se jede slatko i lice mi je užasno kad god snimamo vlog. Tako da, shvatili da nedeljom definitivno ne treba ići kolima u centar Novog Sada jer apsolutno nigde nema... Evo ova baba izlazi, ali mislim da ovaj čeka. Jer apsolutno nigde nema parkinga i tražimo parking već pola sata. I već smo odmakli daleko od centra i ne znamo gdje ćemo parkirati, tako da... Ali ajde, bar ne pada kiša, prestala je. Ljudi, mi smo našli parking blizu centra, ljudi! Ali da li nije toliko blizu, ali ajde. Dobro, tu je, ko... Jedno 5 minuta. Pa ni toliko, realno. Šetat ćemo malo, možda idem do Dunavskog parka. I onda, zašto ne smiješ sebe? I vidjet ćemo, onda ćemo malo da smrdimo. Možda sedemo negdje na kafu. Inče, Marina je strah da vozi sa mnom, jer ako si ti normalna. Ja njom kažem, ajde da mi flašicu vode, kažem, sad ćemo mi izaći, ako da mi flašicu vode, šta te briga kad pijem vode? Ne možeš da piješ vodu i da voziš. Čuj ti nju, zamisli nju. O Bože. I ipak nismo otišli na tvrđavu, došli smo u Đerdino da sednemo na kafu. Gradi. Marina kada snima. Marina ne zadrži telefon tokom vlogova. Zašto ovo svijetli. Grad je prepuno. Pa da, bukvalno nedelja je i onda kaos. Jako lijep dan, to smo već rekli. Samo što je sad zahladnjalo malo i padala je kiša, sve. Tako da ono. Tako da eto, bit ćemo ovdje nekih sat, sat i po vremena. Onda ćemo vidjeti da li idemo negdje ili ne. I tu je to. Evo, krenuli smo kući, vratili smo do restorana Atine da mojima kupimo kolače, jer su poželjeli kolače. Sada da idemo kući, hoćemo s mojima da se kartamo, večeras da igramo Monopol. I, to jest, da se kartamo da igramo Monopol, da igramo tablića. I mogao bi nešto Vidak da priča, jer ceo vlog sam ja pričala. Da. Tako da, ne znam, ni sada pričam jer je Marinković glavni danas. Marinković. Danas je ponedeljak i ovdje odjavljujemo vlog. Juče smo zaborili, to je s Marinom mrazilo i onda... Jebika. Da, sad ćemo ići do centra. Možda da se slikamo, to je da se slikamo sigurno. Ali ne znamo, će biti lepe slike da okačimo i to je to, vidimo se u narednom videu. Mi se nadamo da ste uživali. Ćao!